rezultati su odlični. U minimumu nekom, znači sada kada izdašno s izvorišta minimuma preko 26 litara ima u sekundi. Veoma nam je blizu rezervoar Sarlah, ali ćemo morati u svakom godišnjem dobu da uzmemo po dva uzorka i dve nezavisne laboratorije da prate kvalitet vode. Ovo što smo prvi put uradili, kvalitet vode je odličan, tako da on svakako može da se koristi kao voda za piće. To su sad više aktivnosti ove koje će se dešavati tokom 2020. godine, ali mi se nadamo da ćemo održati kontinuitet u redovnom i kvalitetnom vodosnabdevanju. To ove godine u Srbiji očigledno neće biti lako. Ne samo u Srbiji, nego govorimo o čitavom regionu, Bugarska, Bosna, Makedonija, Republika Srpska, ako god hoćete, pratimo i čitamo da već mnogi gradovi imaju problema sa vodosnabdevanjem. Za Pirot se sada to pitanje ne postavlja, ali upravo zašto govorimo o novim izvorištima. Očigledno su klimatske promene se dešavaju mnogo brže nego što smo mi to možda očekivali i u jednom trenutku smo se borili da sprečimo noću i prevelike padavine sa Krupca i investirali preko 1.800.000 evra i nadam se taj problem rešili. A sada moramo još brže da radimo na novim izvorištima i stvaranju rezerve vode za neka buduća vremena.